Ne znam iskreno kako da započnem ovaj video, da vam bude iskreno. Mada, da, danas radimo već ne znam koji nevjerojatni osmi ili deveti dio. Bilo jednom dva animea stare naše bajke, to je staroga moga serijala. Ća, kako sam došla na ideju na ovo posle bukvalno ne snimanja i snimanja sranje edita koje bukvalno imam napravljene. Da, došla sam na ideju tako što me jebeno, ne znam, sinoć mi je došao beli rakun, ne mislim na beloga rakuna kao životinju, već mislim na kanal beli rakun. Prišao mi je fazon sinoć i rekao, ej, vidi sliku, i ja sam to dobio po slici, ja nisam mislio ovo što snimam video, da vam bude iskren, ja sam nateran, ja sam prisiljen ovdje, ja sam rob. I on dođe ovako, kaže, ej, ma, ima da izbaciš sutra taj video, vidiš ta slika, vidiš, a slika zapravo, evo sad ću da stavim, čekajte, znači Denki i Pikachu na slici. I ja kažem, pa šta, da spojim My Hero Academia i Pokemone. On sad želim da vidim to nedelju dana. Ja evo sad našao ponedeljak jadni da snimam ovo govno. Iskreno, ni fali mi malo dugačkih videa, tako da okej. Šta bih prvo mogu da kažem oko Pokemona, na primjer, prvo trebam da obradim ova dva anime, jer iskreno oba dva sam pogledao i to je jedino dobro. Znači uglavnom, Pokemon je, znači uglavnom anime za decu i divna priča, radi se o, neću o kažem čudovištima, već to bijeli rakun naziva vanzemaljci, Naruto vanzemaljac, Goku vanzemaljac, Saitama vanzemaljac, mada okej. Ajmo da kažem životinje sa super moćima. I onda glavni lik je Ash, ono beše. Da, Ash. I onda tamo, ja imam čak i disk neki, pa sam gledao to kao mali, ali, znači Pokemon i radio, to je, a My Hero Academia je kao sa super moćima idu u akademiju, to je da kažem u školu. Znači, uglavnom, anime jesu različiti, ali oba dva se razlikuju, oba dva imaju slično super moći. I sada kako bih mogao da kažem, glavni lik je Midorija, to svi znamo, a Pikachu vam želim da pominjem, jer ako ne znate da je Pikachu glavni lik, možete slobodno da skočite s mosta, jer stvarno, ko ne zna da je Pikachu glavni lik iz Pokemona, i ko nije čuo za Pokemon u životu, trebate se roknuti, My Hero Academia, ne želim da vređem, jer imam dosta i ja prijatelja koji nisu čuli za My Hero Academia, tako da, mada onda zaboravljam da imam baš malo prijatelja i da sam sam u kurčevoj kući sa belim rakunom, tako da to malo boli. Da, uglavnom kad bismo ispojili, ne znam kako će Midorija i Pikachu da idu zajedno. Vlastno, Midorija ima moći da udari bukvalno, to jest da razbije, ubije sve sa jednim prstom. To jest, da vam objasnim. U My Hero Academiji na početku kao ima dosta tih ljudi, dece, sa super moćima. Mada Midorija, to jest Deku, kao ga vi smrtnici zovete, i nije imao te super moći, pa je onda dobio One for All i onda bukvalno je onda kao i onda je over power lik. I to uglavnom nije, da li? Okej, neću oko toga da pričam. Znači, uglavnom svi znamo šta se dešava na početku My Hero Academije. Sem ako je niste gledali, ja ne mogu vam je sve objašnjavati zato što pokušavam jebeno, pokušavam da mi jedan dugačak video ne bude duži od 30 minuta. Tako da molim vas, ako niste pogledali, idite, kucajte na Google Anime Srbija, kliknite i krenite od prve epizode, možete da pogledate dve prve sezone. To je dosta. To je dosta. Da bi se shvatili šta se radi. I uglavnom. Znači, priča bi bila baš onako nekako usrana. Mada najvjerojatnije, pošto su Charizard, to je
Charmander i Charizard. Ne znam kako, ne znam. Uglavnom, gledao sam ja Pokemone pre 100 godina. Znači, uglavnom, Charizard ima iste moći kao to Rocky, samo što nema ledene moći. A to Rocky ima i ledene. Mada malo više koristi. Da. Ajaj, neću... Uglavnom, koncept anime ne znam šta bi bio, jer ne znam baš, jer ne želim da kažem da će oni da imaju Pokemone, jer neće da imaju Pokemone, ni već imaju super moće. Što bi tražili životinje super moće? Možda bi bilo to, možda anime gde su zlikovci Pokemoni, znate? Znate, postoji loši Pokemon, na primjer, čekajte, moram da ukucam na Google na sekundu, stanite. Znate, Snorlax, da, kucao sam prokleto i pronašao sam da se onaj plavi zove prokleto, to jest, evo sad ću ja screenshotom, stanite. Sad ne mogu da pronađem. Ali znate, znači on je bezobrazan, on koliko god da je pufnet sladak i uglavnom, da, plavi ga imati za plišu na igrištu. Uglavnom, on je ipak zao, on je zao. On je zao. Iskreno ne znam šta bih dalje rekao u ovome videu, jer baš mi kreće biti dosadno, jer ne znam šta da pričam, ne znam šta sam pričao u prošlim epizodama. Tako da, ne znam šta bih mogao sa. Ne znam kako da zadržim pažnju, molim vas dislajkujte ovaj video i sve će biti u redu, dislajkujte ga ako želite da me podržite u nečemu i bye bye, jej. U kurac, ko će sada da skida sve slike koje sam planirao jebeno da uzmem. Mada ipak pozeo, Dobro, sada stvarno pozeo.